Hranljiv, svestran i ukusan, avokado je super namirnica koja je sa razlogom stekla takvu reputaciju. Prepun je zdravih masti, vlakana i mikronutrijenata. U našoj sredini još uvek se retko konzumira, najviše zbog slabe upućenosti u sve benefite ovog voća. On je jako zdrav za rad mozga, smanjuje rizik od infarkta, smanjuje holesterol, pomaže kod mršavljenja, pomaže bržem zarastanju rana, pomaže radu bubrega, jetre, ima mnogo, mnogo dobrih karakteristika. Ali da bi organizam iskoristio sve hranljive sastojke avokada, potrebno je da plod bude zreo. Kako kupiti zreo avokado u prodavnici? Da nema nikakve fleke, da bude tamno brown boje, da ne bude previše mekan, jer kad je mekan on je prezreo, a i da ne bude zelen, jer onda nije dozreo dovoljno. Ono što je bitno, on se čuva na sobnoj temperaturi, znači odložimo ga u špajz, isto kao što i banane odlažemo u špajz, znači ne stavljamo ga u frižider, zato što on u frižideru ne može da sazreva ako ga ne iskoristimo odmah i pocrni. Koštice avokada također su jestive i izuzetno su bogate hranljivim materijama. Mogu da pomognu i u zaštiti kože od oštećenja od sunca, pomažu zdravlje kose i noktiju i poboljšavaju zdravlje crijeva. Također mogu pomoći smanjenje lošeg holesterola. Od koštice možemo da skuvamo čaj. On ima jako lekovita dejstva, tako da ne moram bacati ni košticu, treba i to iskoristiti. Koliko je velika popularnost avokada na društvenim mrežama govori podatak da je za samo jednu godinu objavljeno 3 miliona slika avokado tosta na Instagramu.